Ćao svima, ja sam Nikola, verovatno me znate iz prošlih klipova koje sam upravo sad postavio na YouTube. Ja sam se složio sa drugovima koji će za 5 dana doći sa mnom da snimamo pitanje i odgovor, odnosno zbog škole. Danas sam postavio klip zabave i smeh sa Nikolom Bogdanovićem i prvi klip od početka YouTube kanala. Od juče pa do nadalje ću snimati klipove, ali snimat ću klipove i to dok mi ne stigne, kao što sam rekao, dok mi ne stigne Minecraft za Xbox. Kada mi to stigne, onda ću snimati igrice i tako. Za 5 dana, kao što sam napomenuo na početku, počinje klip zbog škole, odnosno pitanje i odgovori sa Nikolom. Tu će biti moj drugar Kristijan i Miloš. Ja ću postaviti na Facebook profil da mi tu šalju pitanja koje ću ja zapisati u svesku pa ću čitati. I vi što me gledate i vi pošaljite neka pitanja, verovatno ću i vama odgovoriti ako je veoma kreativno pitanje, i da je glupo pitanje ja ću reći zbog škole. Zato mom omiljenom fanu Jaseštajnu, odnosno Milanu Ivniću, želim da ga pozdravim i da ja sam iz njegove teme, zbog sira, ja sam uzeo ali nisam uzeo sira nego zbog škole. I tako, igre ću tu snimati, imam Xbox, možda ću posle pitanja i odgovori, možda ću snimati FIFA 2014 Ultimate Team. Tu možemo da biramo Real Madrid, samo je najveća šteta što ne možemo da biramo srpske timove, ali možemo ove strane timove i čao. Ćao svima, ja sam Nikola, ovo je još jedan klip za upoznavanje, tu je Jasin brat Mihajlo, drugi. Evo ga Jasin. Mi smo balkanski poznati jutileri, ovo je još jedan klip za upoznavanje, ne zorano ili kasnije, počet ćemo da snimamo neke igrice. Ja imam Xbox, tako da za vreme zimskog raspusta idem u Švajcarsku, gdje ću da kupim Minecraft za Xbox i tako da igrice, a do tada imam laptop i na njemu ću da igram ove Facebook igrice i igrice na netu, jer mi Minecraft nešto ne radi, tako da moj drug Ace, njegov brat imaju Minecraft, oni mogu da snimaju Minecraft, meni da me pošalju, ja postavim na YouTube i tako. Ja sam u svakom slučaju prijavljen za Jaseštajna i Muđu, jer obožavam tako sebi, ali nisam mogao da ga pronađem, ne znam šta još da kažem. Imam ja drugare koji sada nisu u mogućnosti da dođu, ali tu je Aleksandar i njegov brat sam... Ja sam Nikola Bogdanović, sada ću vam pokazati, ništa vam neću pokazati, samo ćemo se da se upoznamo. Ja sam Nikola Bogdanović, a vi, dragi gledalci koji me gledate, sigurno se radujete mojim klipovima, koji će početi za jedno 15 dana ili manje, više nekako.
ću možda, nadam se, sad od početak snimanja moj cilj je da sakupim 100.000 subscribera i da postanem Dragan Serija, koji je moj omiljeni klip. Nadam se da ćete uživati u mojim klipovima kao što sam malo pomenula na početku i... Dobro, ako ne, ćao. Malo, desi. Ja sam Nikola, dobrodošli u još jedan klip upoznavanja. Danas moj drug nije tu, zbog zdravstvenih problema. Evo jedna igrica. Ja sam rekao za mjesec dana ću snimiti igricu i evo, to sam ostvario. Idemo na igricu. Ja sam rekao da ću snimati igricu, Facebook igricu tačnije, i evo to sam bio ostvario. Nadam se da ste veoma srećni zbog ove igrice, što vas nisam prevario. Igrica se zove Monster Legends. Monster Legends tačnije legendarna... U prevodu znači legendarna čudovišta. Lepa jedna igrica, ima razne dobre, i grafika je dobra, evo uključuje se. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Mada ja sam bio početnik, ali sad sam prerastao u dobrog igrača, profesionalnog igrača. Imam jake monstere i to je to, ali sada ćete da gledate. Mislim, sada ćete da vidite moj klip. Mislim, moju igricu koju ću vam sada predstaviti kao igrića. Evo vidite. Nadam se da vidite jer ja se stvarno nadam da vi vidite i da ne zamerate. Evo Paraduza sad je onda najjači, pošto je 16. level, imam ja dosta, pa bi onda Nosorog, Blitz Nosorog. Evo sada ću da vidim da li mogu da se borim. Ako mogu, to je velika sreća. Majka čiki pipka. Evo to imamo. Imamo 2 puta da se borimo. Zaradit ćemo dosta i hrane i novca. Evo možete uočiti sa kim se ja borim. Trenutak samo nešto mi bačka smeta, isto kao da ste gledali meni je ogromna vašim mnogo je luda. Ne, sad, sad ne držim u kući, kako bi to radi. Držam sa u kući. Dobro. Luda. Evo idem. Izvinite što ste čekali. Imao sam neke poslove, idemo sad. Da se borim.
je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Ja sam Nikola, dobrodošli u još jedan klip upoznavanja. Danas moj drug nije tu zbog zdravstvenih problema. Evo jedna igrica. Ja sam rekao za mjesec dana ću snimiti igricu i evo to sam ostvario. Idemo na igricu. Ja sam rekao da ću snimati igricu, Facebook igricu tačnije, i evo to sam bio ostvario. Nadam se da ste veoma srećni zbog ove igrice, što vas nisam prevario. Igrica se zove Monster Legends. Monster Legends tačnije legendarna u prevodu znači legendarna čudovišta. Lepa jedna igrica, ima razne dobre i grafika je dobra, evo uključuje se. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Mada ja sam bio početnik, ali sad sam prerastao u dobrog igrača, profesionalnog igrača. Imam jake monstere i to je to, ali sada ćete da gledate. Mislim, sada ćete da vidite moj klip. Mislim, moju igricu koju ću vam sada predstaviti kao igrića. Evo vidite. Nadam se da vidite jer ja se stvarno nadam da vi vidite i da ne zamerate. Evo Paraduza sad je onda najjači, pošto je 16 level, imam ja dosta, pa bi onda Nosorog, Blitz Nosorog. Evo sada ću da vidim da li mogu da se borim. Ako mogu, to je velika sreća. Majka čiki pipka. Evo to imamo. Imamo 2 puta da se borimo. Zaradit ćemo dosta i hrane i novca. Evo možete uočiti sa kim se ja borim. Trenutak samo nešto mi bačka su mesta, isto kao da ste gledali meni je ogromna vašim mnogo je luda. Ne, šta? Šta ne držim u kući? Ovdje se radi. Držam šta u kući. Dobro. Luda. Evo idem. Izvinite što ste čekali. Imao sam neke poslove, idemo sad. Da se borim. Koji je ovo živo? Ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!